štosima. Doći video, imam to. Šta ti je danas, Leno? I rođendan. Koliko puniš godine? Pokaži lepo. Ajde broj, koliko je to? Koliko imaš? 35. Danas puniš 3 godine, Leno. Tako je. Šta si kupila za rođendan? I boja smo stupima što? Kuhinjicu da kuvaš, jel tako? Da, tako. I šta ovdje imamo? Lutku. Šta radi ta lutka? Pa ništa, imamo čokoladu. Jel priča ta lutka? Ćemo da otvorimo poklon. Da. Ajde. Šta smo još tu dobili? Imamo kuhinju, a? Kuhinja. Ajde, otvori, polako. Ajde, izvuci to da vidimo šta ima. Šta će da imaš, Leno, kuhinjicu? Hoćeš da kuvaš ručak, bebi? Da. Jao, pogledaj, ima tigan. Hoćeš tati da kuvaš čaj, jel? Da. Imamo i šoljice i kečap. Mi to volimo najviše da jedemo, jel tako? Da. Tako. Koji poklon ti se sviđa više? Kuhinjica ili lutka? Lutka i kuhinjica. Dobro. Pa da, tu ćeš da spremaš za bebu ručak, jel tako, mama? Joj, pa vidi ona Pajki. Evo nam je jaknica. Ja, kako je lepa. Dobro, kako spava beba. Pa ona ima ovako mali meda. Jel to njen meda? Da. Bebin meda. Ima i flašicu. I kolačić. I ona kaže, mama daj mi kolačić. Jel tako kaže? Da. Dobro. Ne može kapica da joj se skida. Ava? To uzmi je i obući joj jaknicu. Čekaj da vidimo šta hoće. Oj, umorna je Leno, pa spava joj se. To nije umorna. A nije umorna. Bebo, nemoj da si umorna, danas je Leni rođendan, puni 3 godine. I ti imamo godine. Da, poslije ćemo da duvamo tortu. I to nisam omjeka. Joj, Bebo, pa Lena te puno voli. Je tako, Leno? Da, ja volim lutku, lapi se. Najviše voliš lutku? Da. A evo tata nam ovdje pakuje kuhinju. Wow, kako je lepa. Umeka. Šta je još tu fali? Pa baš je lepa, Leno. Mama, vidimo. Daj da vidimo, pa ovdje su neka uputstva, nešto. Ne, ovo su nalepnice. To ćeš ti i tata da namestite, jel tako? Da. Vaš. Nisam pogrešio, mora sam da sve prvo. Sad ćemo da otvorimo da spravimo ručak, jel? Da. Hoćemo. Šta tu idemo? Ovo. Daj da otvorimo i ovo. Joj, pa vidite šta sve tu ima. To vjerovatno ide ovdje. Tako. Nožić. Slušaj sad. Slušaj. Slušaj. Pa gladna je. Evo, kuva se. Kuva se. A imam ovo sasiću, a imamo medu. Da, beba Ana, Beba ona ima Ana svog medu.
Ima flašicu i keks, jel tako? I kečk. I keks. Gotov kolačić. Tača. Gledali. A da se gledali. Ćao. Kaži bebi, čao.